Šok odluka reality zvezde. Bivša supruga Dejana Dragojevića, Dalila, se potresla kada je videla svoje uspomene sa bivšim mužem koje su joj puštene u zadruzi u emisiji, pa je donela odluku da povuče tužbu protiv njega. Naime, voditelj je pokušao da utvrdi u kakvim su sada odnosu ona i Deki. "Ja tu neću da se mešam," rekla je Dalila. "Da li je istina da ćeš da ga tužiš zbog nekih stvari koje je rekao?" pitao je Darko. "Ne verujem. Neću sa tim da se bakćem kada izađem odavde. Neću sigurno. Ja ću imati razgovor sa svojim ocem i sa svojom majkom. Znam da moj otac to nikad ne bi podržao. Znam da on stoji iza stvari koje je rekao na početku realitija." Dejan je spomenuo auto. "Naravno da će auto dobiti, nikomu ga neće oteti," rekla je Dalila. "Da to me baš zanima, da li će on morati da dođe po njega u šepak ili će auto da bude poslat?" pitao je Darko. "Kogod bude došao, bit će mu predat, kao i dokumenta," rekla je Dalila. "Evo ja ću da idem po auto, ali neko mora da ide od tvojih sa mnom," ponudio se voditelj. "Ti i ja ćemo ići zajedno kod Karamujića. A auto može da se donese do granice i da se ostave ključevi kod roštiljnice, pa će David ili otac da dođu po njega. Voleo bih da se auto vrati pre nego što izađem," rekao je Dejan. "Neće ništa da se vrati, dok smo ovde i bez mene," počela je Dalila da viče. Podsetimo, mnogi se pitaju, da li je Dalila iskreno počela da se kaje zbog svojih postupaka ili je samo zabrinuta za svoju reputaciju.